Miloš Zubac, rođeni Novosađan, završio je doktorirao književnost. Velika ljubav su mu poezija i muzika, sa kojima imao kontakt još kao dečak u porodičnom okruženju. Miroslava Antića. Prvo zato što je moj otac Pero pesnik, drugo zato što je mnogo drugova sa Miroslavom Antićem, ali ne samo s njim. I recimo imam divnu uspomenu na Zmajeve dečje igre, tada bi se oni svi skupljali, prijatelji, pesnici, poklonjeni poeziji za najmlađe, za bezazlene, što kaže Moša Odalović, ili za osetljive, što kaže Danilo Kiš. A muzika, brat Vladimir imao je gramofon i sve ploče Beatlesa. I onda on slušao Beatlesa, ja sam kao mali slušao sa njim i to je bila ljubav za ceo život. Kako kaže prvu pesmu, napisao je još u osnovnoj školi. Nakon toga sledi pauza, da bi se poeziji koju piše i danas vratio 1999. godine. Dakle, imam 23 godine, bombe padaju po Novom Sadu i nešto se aktiviralo u meni da počnem da pišem i sam. Tako da sam se u to vreme i hranio i hrabrio poezijom. Baš tako, 99. nalazim staru očevu gitaru, akustičnu, i počinjem da učim prve akorde, baš da bih svojim stihovima poklonio jedan život više, onaj muzički život. I od tada je to uvezano, nerazdvojivo kod mene, poezija i muzika. Obazrivo, lagano. Rezultat njegove ljubavi prema muzici i poezije, nastanak festivala Poezika. Vatra leta, volite. Oni nosi ime po mojoj knjizi pesama, Poezik. Moj prijatelj je tada bio direktor kulturnog centra Novog Sada i pozvao me. Znao je za Prko Strunski, znao je za moje umrežavanje sa srodnim autorima iz cele nekadašnje zemlje. I hteo je da pomogne, hteo je nešto da uradi i pozvao me, pitao šta ja mogu da uradim. Ja sam rekao, možeš da napraviš festival. Ja ću pozvati moje prijatelje, mi ćemo svirati, pevati. I tako je rođena Poezika. Još jedan izazov za njega bili su serijali Biseri duhovnosti Vojvodine i Biseri duhovnosti Fruške Gore, gde je sarađivao sa ocem Perom Zupcem. Putovali smo mnogo, posetili sve manastire u Sremu, Bačkoj i Banatu i snimili emisiju o svakom manastiru. Meni je bilo naročito milo zato što sam u televizijskoj ekipi imao Danila Vuksanovića, koji je moj stari drug, s kojim sam objavio zajedničku knjigu, ona se zove Duali, i bila je to lepa prilika da on i ja uradimo nešto zajedno ponovo. A ne moram ni da pominjem da je bilo prelepo zato što je moj stari Pero bio s nama u timu, pa smo zajedno sedeli u kombi, ti znaš kakav je to život, od jutra pa do večeri, pa putovali, provodili dragoceno vreme na veoma posebnim mestima. Najdraža uspomena možda Petkovica i majka Antonina. Stari mi blago odgovara. Umetnost kao porodična tradicija prenela se i na ćerke Milenu i Mej. Obe i crtaju i pišu i pišu pesme, imaju i nastupe. Milena starija imala je ozbiljne nastupe sa mojim prijateljima i sa mnom. Mej takođe peva sa mnom gde god stigne. Milenu sad interesuje režija, tako da će se možda baviti filmom. Umetnost će uvijek biti u njihovom životu, bez obzira na to da li će se baviti profesionalno umetnošću ili ne. Al ćeš Mostar pamtiti. Miloš za sebe kaže da je pesnik sa muzikom, više nego muzičar s poezijom. Al ćeš Mostar pamtiti.